Probudili smo se. Još se nismo probudili, ali smo se probudili. Jesmo još Prištini danas? Yes. A kad idemo na večer? Skopje. Skopjanac. Doručak. Aj bok. Šta ne idemo u muzej? Ajde, sise nas. Usred trga, 6 psa, pasa. Ovo je nacionalna sveučilišna knjižnica. Vanči, ti tu želiš ići učiti? Kaj? Ti tu želiš ići učiti? Može, ja bi se i penjao po. Bilo je jako lijepo. Mi sa mojim prijateljem Stepanom u sobi, bilo je jako lijepo. Vas dvoje u sobi sami? Nas dvojice sami u sobi. I mi imamo krevet viška, isto koji vi. Špotali smo. Vi ste otišli u 3. Raskovači. Bilo je okej. Kako je tebi bilo? Šta? Nemoj mene snimati. Da, stvarno. Vas dvoje se potukli skoro, ali pošto ga nisi ti prebio, onda ga onaj Albanac iz sobe do prebio skoro. Skoro? Kaj znate to? Ne. Da ga je napao neki projekt. Napad te neki projekt. Kaj nisi zvao? On u gaćama izađe van i na albanski se počne deliti da smo prepušeni, tako sam ja shvatio. Što ćemo rekao? Kaj ti znaš albanski, kako si znao kaj ti govoriš? Toliko seksi. Sorry. Naravno da je tu bilo i nekakvih žena koje... Oni ne smiju ući unutra zato kaj imaju kratke hlače. Mi možemo. Elita. Reci nešto o ovom manastiru. A hajda veli mati čovječe, etiketirali su nas zato kaj imamo duge hlače. Ovo je bilo bombardirano i sad je tu UN-ove snage čuvaju. Koji se ne smiju snimati. Ne smiješ ih snimati. Gdje smo? U Prizrenu. Smo naučili jesu. Da slušaj kak je tiha muzika. Land Rover. Yes, that's Daj pozori, one ostali. Da, je. Apsolutno predivno. 4 eura. Za ovo. Zagorka. Odlično. Gdje idemo sad danas? Danas idemo u Makedoniju. A koje mjesto? Skoplje. Obavili smo shopping, sunčane naočale, shield, sve što nam treba. Pozdrav Prizrenu, uz zalazak sunca. Laku noć. Laku noć Prizren. Vraćamo se iz Kosova, idemo u Makedoniju, namješta se zastava. Dobro, da daj mi hvala. Ja ću Milana mazati, daj da prvo moju pivu. Policija nas zaustavila. Čekaj. Čekaj, ti sad snimaš ovo. U Makedoniju smo došli. Došli smo u Skopje, u hotel. Dječinović i ja smo tu. Peace, brother. Čini Ne veoma. naći svoj kofer, ne naći svoj kofer. Gdje si ga stavio, brate? Ovo je 4. kat. Znači, red za lice je bio prevelik. Mi smo mislili da 10 katova nije puno. Ali, hoćete vi. Tek smo na 6. Či ovo dva ste pokleknuli u isto vrijeme. Nakon 10 nemogućih katova. Znaš ti kada 10 katova? Stigli smo u naš hotel u Skopju. Na 10. katu smo imamo brutalan pogled na cijeli grad. Sobe su na 10. katu, ali zato su ovako uređene. Kak i jesu. Si vidio? Znači predivno. Imate bolji pogled. Čekaj, kako imamo pogled? Kod da ste u Las Vegasu. Prva liga, Ne znamo šta ćemo sad ići raditi. Kad ti na plažu ideš. Ovo su prve lače kaj sam našao, ali mi ne treba remen za njih. A Grdanjac je išao obrijati i obrio se, frajer. Okay. Vidimo guzicu, guzica. To bu na YouTube sve bilo. Znači, druga noć za redom da imamo istu grešku.
Ajmo Na vadiš 10. ako smo katu, ja se moram spustiti 10 katova dolje po stepenicama. ide po I vadiće. opet se natrag gore 10 katova. A da uzmem lift ili da im pješke? Idem pješke. Odi pješke. Trebaš potrošiti to. Sara! Jel ti imaš ono za otvaranje? Bacila se kroz prozor. Neću se baciti kroz prozor. Tako izgleda kao da jesi. Molim te, nemoj. 4:30 je ujutro. Valentina hrče.